Miljana Kulić je saznala da je Teodora komentarisala za crnim stolom da joj je Kulićeva ukrala šminku i uloške. Kada je ovo čula, Kulićeva je pobesnela, uzela neseser i došla do Teodore. Miljana je počela da urla i na Milicu Kemez, jer je čula da ju je i ona optužila za ovo. Dok je Miljana urlala, Teodora je našla neke olovke za koje je tvrdila da su njene, dok je Kulićeva tvrdila da nisu. Ja našla svoje olovke, ona kaže nije moje. Pričala je Teodora. To su moje olovke. Urlala je Miljana.